da bi ti bilo teže da ga vidiš. Pazi da ne prospeš dole. Neću biti. Gdje su dole? Čisto da žena. Sad bak se čisto da ne pravimo kaos. To mi je drago što su čista ogledala. Mm. Sad ću opet ove muve da ih u sebi. Pa dobro, jer vidi čistit ćemo opet šta. Skućaj, no, on sedi sam, ja priđam. Dio no. Ćemo, mislim da je to to. Kaže, to je ona psihopata, tako je nas zaganjala jedno, dva sata jutro. I sada je rekao na krevetu, beži psihopatu u fičku mati. I ona izinata. Pa onda da se priduži Ljubavićeva, ja ustala da pišem, negdje oko 7. Pola 8. Njih troje tu na krevetu, ona nije ih ispitivala o seksu, on ih uhvatio u vrt, uhvatio ih u... Počeo da ih forca, razumeš, da priča i tako dalje. I krenuo čovjek da legne i ona mu se uvuče u krevet. Kaže, beži. Gdje sam kaže, hteo da je pipne. Ma jo, bre, lažu te. Lažu te, nikad iskrenije sa mnom nije pričao. Nikad. I nemoj niko da te laže. Uvijek ima emociju. Zakle, on se u oči me gleda, bi rekao. I da mu je žao. Evo ljubavi, dolazim, sad ću da vidim. Hvala ti, dobro je. Dobro je, opet ćemo sutra malo. Evo dolazim, doću. Znači, nikad iskrenije sa mnom nije pričao. Nikad. Ali, ga nervira. Ne može, kaže da se inati. Koji će kurac u šteku. Evo ćeš tako? Hvala. Ja kaže, aj zapuni se sad, ubuvao se jer imaš emociju. I on gleda da gledaju kamere, nijedna nije. Ti znaš koliko je lijepo Štefice. Ja kažem, nemo da me lažeš. Jer on je sličan mom Dejanu. Zato ja njega volim. Baš onako, znaš to. Kaže, ne, što se tiče emocije u glasene se nisu. Ja kažem, brate, vidi, ja kad god vidim, kad vam neko kaže Zola, meni to zna, prođe Miljana ili obrnuto. Ja to ne mogu da razvojim nikako. Ja kažem, vidim da vidim, ja to kaže, znam, on. Ali šta ću, tamo nešto krenemo, jer uletimo, što jeste, istina. Ali ja kažem, a tome nema kraja. Znači, bilo ko da bude, samo da nisi ti, kaže, da. Da. Ali kaže, vidi, je li to sreća? Mi smo prošli i pakao i raj, što niko nikad neće. Kaže, koji će kurac meni? Kaže, uvijek mogu nađen da imam stoji u džepu i to. Trošili jesmo. Kaže, ja sad mi ispričao, u Banja Luci kad ste bili nekad, neka žena vam je dala apartman, sve besplatno imali. Kaže, Marijana zove i pita kao čije pare trošiš, kao 20 evra plaćaš kurac, ovo ono. I kaže, ona normalno se uznemiri, poludi, kaže, i nastavlja haos. A uživali smo kao u raju. Sad ti najbolje znaš da je to tačno. Jeste tačno. Vidi, ljubavi. Zato je rekla da... Okej. Okay. Jer sam tražila još para da mi pošli ujutro, slagala sam da sam izgubila novčanik, kao da nije kupila nego ponovila. Smatra da se promenila mnogo. I da to nije sve ovdje sad što jeste, da bi to mnogo bolje funkcionisalo, da njemu ne palo na pamet da bilo što uradi, da to sve tako nije. I kaže za ovoga, kaže mora da ima neka pozadina, da je to neka šifra. Onda neko letos ga sreo i pitao ga gde su ovi, gde ovaj, ona i tamo mama i kao u fazonu. Neko me duguje 50.000 evra, ja sam znaš ti. 50.000 evra? Da. Nenad. Da. I kaže gde ga bude našo, kaže ulomit će ga. Ako će u današnjem vremenu da ti da 50.000 evra? Ne, odavno. Da.
tako isto. Posle seksa smo se dogovorili. Neke stvari njemu je krivo. On već da je jebe joj. Mamo, ne bih se nada zato što je bez obraz nešto pokazio. Razumeš, on je kaže šta ima ona s njim se. Kaže, on je već kurac za to. A ne bih to šta mu za ima. Mogli ga pitanje u pola pet. Mogli ga pitanje u pola pet. To ga boli. Ja se nisam mešala ni u tvoju, ni u maminu svađu. Ne, ja govorim. Jer ako samo možeš samo tako da pričaš, nikako drugačije. I on se kune krstom i bosom. Jer mi kaže, tako je ovdje mi su sve kaže ova se uskorac. Ja vidim. Ali kao samo ne kaže, neka se okrepa. A sad ti znaš da li ne slago da nije, kada je legu, ali je ona legla kad si ti prošao, jer samo me je pogledala, sve mi je bilo jasno. Kad? Da li sinoć ili kad neće si li, ne znam. Možda sam makinalno pogledala. Baš skrećem pogled, da ne ispadne da gledam. Ma znam, skrećeš, ali to je... Ne možda se sakrije to, mislim. Šta hoću da ti kažem? Nije uopšte može niko da mogu odbiti. Znaš kako ja čitam? A ovo... To je igra i... Samo da mi se vratila priča o tu promali. A kaže, ako si ja zaigram, bit će katastrofa s njom. Neću. Šta je? Jedna li se sad prostovo? Ej! Šta radiš? Ne znam, i ja. Smucam se po kući cijel dan. Smucamo se ja. Pričat ćemo. Sa novim očima. Šta ti kažeš? Kakav si? Ti kao da si drogiran. Ja sam. Stvarno? Da. Što? Ne znam, tako mi deluje. Što ti naočarama za sunce, pa, Milana? Pa ludilo dosadno mi ovdje. I nešto mi zima u pičku. Kako se čini šta je radim? Ma da, bre, jebo. Čini mi se odlično. Da. I si vidjela sinoć? Drugi ti daju povoda, a posle kukaju. Da. Prave od mene... Oće svašta da naprave od mene, a ja im ne dam. Ovaj mali priča lepo sa mnom i onda dođe tu za sto i bacaka se. Pljuje me. Pa na njega mislim. Pa da. Prvi put je bila. Sklonio si se. Mogao si da se nakačeš. Drugi put, da. Sklonio si se, mogao si da se nakačeš. Treći put, on ko vodi vreme sa tobom, da. Farba se i sad mu kriv đavo. Da. Daj, molim ti, onda preti da ću da te udari, pa neka te udari. Da. Evo joj, ovo je pravi, za svi pravi. I ja ispadu kriv sad. Ne možeš ti nikako da ispadneš kriv. Hoćeš da komentariš na porodični sastanak? Hoću. Jel hoćeš? Hoću, želim ti, da. Hoću. On sa mnom fura jednu priču, sve lepo, sve super. Razumeš? Da. I posle mu je kriv đavo. A dođe ovdje za sto, malo pritiska i on protiv mene. Počne me psuje sve. Baš ono specifično. Neću više da se bavim njime. Što ja njemu... Bavi se, baš nisi nata njime. Pa neću, zabranili su mi. Kaže, polomit će te. On mi je rekao da ću da izađem iz u kolicima. Ne zatvaraj vrata. I tako, šta da ti kažem? I škontam, jel te šta radim, da se blamiram? Nemoj da mi se unosiš u auru.